Svest o štetnim posledicama pušenja po zdravlje ima 57,5% stanovnika Srbije, što je za preko 20% više nego 2000. godine. Muškarci, oni koji žive van grada i najsiromašniji stanovnici imaju značajno niži nivo svesti o tome. Prema anketi naših građana na pitanje šta misle o stupanju na snagu zakona o zabrani pušenja na javnim mestima, mišljenja su podeljena. Mislim da je to diskriminacija pušača. Jeste pušenje štetno po zdravlje, ali to je slobodan izbor. Ja mislim da u redu. U redu, pa ne treba napraviti štetu drugima. Bojim se da je, kada je pušenje u pitanju, da je nešto prevaziđeno. Naime, o drogi se malo vodi računa. Kada se kaže zabranjeno pušenje na javnim mestima, možda bi bilo bolje da se kaže zabranjeno korišćenje i droge. U Zavodu za javno zdravlje kažu da danas više ni jedna ozbiljna institucija ne dovodi u sumnju da je duvanski dim opasan po zdravlje ljudi. Medicina je zasnovana na dokazima da je duvanski dim mešavina štetnih kancerogenih supstanci koji su opasni kako za pušače, tako i za nepušače. Ono što je ohrabrujuće da je procenat pušača među odraslima smanjen i u našoj zemlji, u našem gradu, kao i među mladima, što nas posebno ohrabruje. Ono što je negativno u celoj situaciji je da praktično imamo nepoželjne i negativne stavove omladine, znači deci između 15 i 19 godina uzrasta, praktično svaki drugi omladinac tog uzrasta ima nepoželjne stavove, što može predstavljati faktor rizika i značiti da će značajan deo njih nastaviti u tom periodu da upotrebljava duvanski ili da ga počne upotrebljavati. Na pakovanjima cigareta trebalo bi da budu slike žutih zuba, tumora grla i krvarenja mozga, da bi se pušači upozorili na zdravstvene rizike, preporučila je Svetska zdravstvena organizacija. Duvan je vodeći svetski uzročnik smrti koji je moguće sprečiti, a od njega, prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, svake godine u svetu umre više od 5 miliona ljudi. Oko 80% pušača živi u zemljama u razvoju, u kojima je poslednjih godina došlo do znatnog porasta brojnosti pušača, kao i rasta marketinga i proizvodnje duvanskih produkata.